Brak Dalile i Dejana Dragovića je na klimavim nogama, a supružnici su danas imali žestoku svađu za crnim stolom. Jel sve fora? Upitao je Dejan. Fora? Ma puši kurac, napuši se kurca. Neću više sedeti pored tebe, odbrusila mu je Dalila. Da, da, odgovorio je na to Dejan. Vidjet ćeš, menjam poziciju. Zamenit ću se sa nekim, puši kurac. Jebote život više, besnala je Dalila dok joj je Dejan šokirano gledao. Ja tebi čim nešto kažem, ti useš, rekao je.